Postoji jedna činjenica, ajde da kažemo, malo ljudi priča o tome, ali sigurno u vašem kraju ili u kraju, ne znam, vaših roditelja, vaših drugara, postoje neke porodice koje tipa nemaju završenu ni osnovnu školu. Muž i žena nemaju završenu osnovnu školu, jedva imaju po 2-3 zuba, žive u nekoj straćari, od vas uvijek pozajmljuju te 1000 dinara, te hleb da im kupite ako idete u prodavnicu, a naravno vam neće dati pare. Vi se sažalite pa im pomažete, pa onda oni nemaju garderobu pa traže od vas garderobu. E, jedino što oni imaju za razliku od vas, na primjer, oni imaju 15 dece. Ha, oni to vole, ja ne znam, to valjda dosadno, znate, jer vi kad nemate školu, kad se niste obrazovali, onda nemate ni posao. A kad nemate posao, onda vam je dosadno. A kad vam je dosadno, šta ćete nego... Ha, mislim, to je prosto nekako tako, jel da? I zato, evo, u ovoj situaciji u kojoj se nalazimo, mnogi ljudi sad ne idu na postaje, ostaju kod kuće. I šta će? A Bože moj, znaš, ne može više ni jest, ni spremati. Prvo, video sam, mnogi spremaju pa kače na Instagram, kao eto, počeli smo da spremamo. A i to, Bože moj, dosadi. Karte su se već izlizale, nema i to. Ne možete više, bolji život ste pogledali 10 puta, to, čak ste gledali i film kad je Giga Moravac na granici, ono, pa ima naočare, a medalja, on je kao gej, a nije, nego mu je ova namestila, to sve znate, sada ne prepričavam. U svakom slučaju, i onda šta ćete vi od osade, vi ste tu sa svojom suprugom ili sa suprugom, što je isto, kao supruga, mislim supruga, a tu ili sa devojkom ili sa dečkom. I vi od osade, kao vi ležite gledate televizor, oh, tebi i njoj, i šta ste, i vi po ceo dan onda. Eto, ako možemo da kažemo, to je jedna dobra stvar, ako nešto može pozitivno da se gleda u ovome, da će ova korona i ovo ulaženje unutra i ne izlazak napolje i hashtag ostavim kod kuće, izrodit će dosta dece. Dakle, generacija 2021. godine ili kraj 2020. godine će biti jedna posebna generacija. Oni će sigurno povući neke stvari iz ovog perioda kada su oni pravljeni. To su prosto geni. Oni će, pa, sudeći po svemu, verovatno će biti dosta plašljivi u životu. Retko kad će posle 8 izlaziti napolje. Eventualno sad i posle 5, jeli, sad još posle 5, ajde nekako, ali posle 8, juju, teško će oni izaći. I sad, pošto neće ni izlaziti, oni će, došto, bleda će im biti koža, bit će kao šveđani, će biti, kao brašno, kao meko brašno će biti mekani, a koža će im biti meka kao toalet papir najlepši koju se brišete. Sad, da li će mirisati na lavandu ili ne znam, to sad sve zavisi od vas, ali prosto nešto će od toga povući. Sa druge strane, znate kako, i jedna dobra stvar što će oni imati, neće se oni zavlačiti po tržnim centrima, u prodavnicu neće ići cijela porodica, vaš četvora, mama, tata, pa dete, visi na kolicima, pa guraj me u onome za dete, pa nije mi dosta, sa što treba sve da nakupujem još tu dete da mi visi, razumeš? Pa ga zakačiš, kao, ajde dok mi kupujemo, dete stavi na onu igračku, onaj kao konjić, kao ti ja, baš bi bili dobar par, ti ja, baš bi pogledaj me jednom sad. Pa od toga ludi radnice i vi koji se malo duže zadržite, tamo bi ga pukao. U svakom slučaju, toga neće biti, jer te generacije neće odlaziti tamo. Druga stvar, odnosno treća, peta stvar koju sam već rekao, znate šta, jako je bitno razmišljati, građevinci, vi pogotovo, razmišljajte unapred. Te generacije morat će da imaju neke ostave, to će im prosto biti u krvi da se tu skladišti, da se tu gura brašno, kao naši preci, mislim preci, ajde nekada ne idem toliko daleko, kao naše babe i dede iz rata su još navikle da ulje, šećer, I brašno mora biti skladišteno, tako će i ovi, prosto su navikli. Dakle, kuće graditi sa velikom nus prostorijom, da kažemo sa velikim špajzom, gdje može da se nagura dosta toga. Dakle, kuće same po sebi neće biti toliko bitne ni gdje je lokacija, jer šta će ti lokacija, sve će da bude online, a oni ne vole da izlaze napolje posle 8. Bitno je da je kuća 45 kvadrata i još 30 kvadrata, ako može, ostave, pa ako se njima i ne sviđa, nek se oni preseru, a ostava je 45 kvadrata i onda se tako živi zajedno. Dakle, sve će biti online. Online će čak da bude i ono o čemu sada ja pričam. Dakle, ono što mi sad kad smo kod kuće, oni će i seks će da bude online. To samo odeš, o, lepo, svoju uloguješ, kažeš, mami, ne ulazi, ja sad radim nešto, baš moram.
I onda duša, hoćemo, ajde, i samo klik, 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 klik. O, to, to, evo, klik, klik, čekaj, čekaj, crtano C. E. Ja moram da idem, znaš. Gde ćeš, bre? Pa klik, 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 klik. Pa ti nemaš devojku.